Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo najukusniji obrok napraviti od najjednostavnijih sastojaka, namirnice koje pretpostavljam da svi imate kod kuće. Izmerila sam oko 200 grama makarone bilo koje imate kod kuće. Pripremite ih, a potom ću ovdje iskoristiti jednu manju glavicu crnog luka. Baš je stvarno malo, ali bit će mi potrebna. Iseckala sam je na dosta sitno, spremila tiganj i zagrejala nešto malo putera, može margarin, šta god imate vi kod kuće. Rastopite, vidite kako malu kriškicu sam stavila. Kada se zagrejalo, onda dodajte ovaj crni luk pa ga vrlo kratko propržite, tek toliko da onako blago zaceklasti i da počne da pušta onaj svoj fini miris. Sada možete iskoristiti nešto suhomesnato što imate kod kuće. Ja sam ovdje iskoristila 4 male dimljene viršle. Jako su ukusne i baš uvek kada kupujem viršle uvek volim da su dimljene, bilo koje, a vi možete i nešto drugo. Iseckat ću na sitne kockice, a potom ću na ovaj luk koji sam blago prodinstala da ih dodam. Vi svakako ovaj deo ne morate, dakle ne morate dinstati luk sa viršlama, možete i odmah dodati u smesu, međutim ja mislim da će biti ipak mrvicu ukusnije, tako da sam ja odlučila da prvo uradimo ovo. Vatra je dosta, da kažem, niska, negde srednja temperatura, zato što čekamo da nam se voda prokuva, da skuvamo makarone, tako da taman će se blago prodinstati viršle sa lukom. Kada je voda ključala, možete dodati makarone, promešati i sačekati da se one skuvaju, dovoljno će biti al dente, zato što ćemo još dodatno obrađivati. Dok se naša testenina kuva, mi ćemo da proverimo ove naše viršle i luk i gotove su. Blago su porumenele, sasvim dovoljno, ne morate ih prepeći, ali su odlično spremljene. Zatim u jednu posudu možete pripremiti 4 cijela jaja. Ja ovdje imam baš dosta velika 4 jaja. Sastojci su, već možete da primetite, krajnje jednostavni. Dobit ćemo tako bogat i ukusan obrok da ostaćete bez reči, sigurna sam. Sipajte u jaja nešto malo soli, ja sam dodala malo više, i malo bibera. Možete dodati eventualno još neki suvi začin, mada ja nisam želela da preterujem, još ćemo nešto praviti pored toga, tako da bit će jako ukusno, to obećavam. Dobro izmutite jaja. Dok smo to pripremili, naša testenina je skuvana i sada ću vam pokazati onaj moj trik. Vi koji me pratite to znate, ali uvek se pojavi neki divni novi gledalac. Stavim uvek jednu čačkalicu i tako procedim. To mi je najjednostavnije i sada ću već koristiti ovu šerpu u kojoj sam kuvala testeninu da ne pravimo mnogo sudova. Unutra dodajte jaja, pa sve zajedno izmešajte. Ne biste verovali koliko je ovaj recept jednostavan i znam da će vas, sigurna sam, oduševiti kada budete vidjeli presek. U ovo jelo možete dodati još neko povrće. Ja sam ovdje imala jednu crvenu papriku, pa je možete iseckati na sitno, može biti babura paprika, može biti nešto drugo od povrća, sasvim je sve jedno, bit će sasvim dovoljno ovako jedna cijela paprika da je iseckate na veoma sitno. Dodat ćemo je unutra, kako koji sastojak dodajem, tako ću sve zajedno da miješam, da se lijepo ravnomerno jednako rasporedim. Potom ću da dodam i ove viršle sa lukom koje tako lijepo mirišu i baš će doprinijeti jednom sjajnom ukusu, a i fino će nas zasititi ovaj obrok. Sve ćemo zajedno da promešamo. Vi mi pišite da li ste pravili nešto slično. Još ćemo iskoristiti malo sira, možda nekih 60 grama, jedna mala kocka sira. Mislim da je ovo bio kačkavalj, ali bilo koji sir koji imate dobro će doći. Izrendala sam ga ovako na krupnije. Dodat ću unutra i ovo će biti sve od sastojaka za naš divni ručak.
Preostaje još da sve lepo zajedno pomešamo. Možete ovdje dodati otprilike još možda neki začin ako volite. Ja ovog puta neću jer će sve biti jako fino i ukusno. Na tiganju, isti onaj tiganj u kom smo dinstali luk, samo ga malo prebrišite, sipajte nešto ulja da se dobro zagreje na dno, a zatim preručite ovu smesu od makarona u tiganj i sve dobro jednako rasporedite da se sada to sve lepo zapeče. Znam da će sada mnogi da se pitaju kako ćemo preokrenuti, ali evo ja ću vam sada objasniti kako sam ja to uradila i nikakav problem, toliko je jednostavno da mislim da ćete praviti veoma često. Ringla mi je uključena na četvorci, dakle ja imam 5 podeoka i svo vrijeme mi je na četvorci, nisam ništa smanjivala. Dakle, svo vrijeme sada kada pečemo ovu pitu, ringla mi je na četvorci. Vi sada, eto, shodno vašim podeocima tako isto prilagodite. Dobro ovako utisnite i pokrite i tako pecite nekih možda 15 minuta. Ja ću vam pokazati kada je pravo vrijeme da preokrenete. Za to vrijeme ja ću da pripremim salatu. Ovdje sam kupila domaći paradajz, volovsko srce koji obožavam i ovo je definitivno najbolji paradajz koji najviše volim. Ne znam da li je zbog toga što je moj pokojni deka ovaj paradajz imao na svom ranču, pa sam ga ja još od tada zavolela, ali bilo kako bilo, pronašla sam jako ukusan na pijaci i kad god imam prilike uvek ga kupim. Iseckala sam i jedan krastavac, sipat ću malo omegol ulja koje uvek dodam kada su salate u pitanju, malo jabukovog sirćeta i neku mešavinu krupne soli sa začinima. Gotovo u 90% slučajeva kada pravim salatu uvek je pripremam ovako, nekako me i osvežava i krajnje je jednostavna, a po meni najukusnija. Salatu nikad ne volim da previše začinim, ovo mi bude sasvim dovoljno. Salatu smo spremili, prošlo je tačno 15 minuta, vi vodite računa, nije svaka ringla ista. Sada što je potrebno da uradimo jeste da ovako sa špatulom samo sa svih strana odvojimo prosto krajeve pite i da proverimo da li se donji sloj lepo zapekao. Ako je porumeneo, postao onako zlatan do brown boje, možete staviti tanjir i samo lagano preokrenuti. Bez ikakve muke vratite tiganj na ringlu i polako samo na drugoj strani pecite pitu. Ako vam koja makarona samo ovako ispadne, sklonite je sa špatulom, ću ovako da je vratim na dno. I to je to, bez ikakvih problema smo preokrenuli našu pitu od makarona. Vi nećete verovati koliko ovo lepo miriše i koliko deluje ukusno, a tek kada isprobate, mislim da ćete stalno praviti. Pecite ovako još nekih 5-6 minuta, potom sam ringlu isključila, poklopila kao što ste vidjeli sa poklopcem i ostavila još 2-3 minuta da se ohladi. Nakon toga sam moju pitu ovako servirala na jednu dasku i možemo je preseći. Možete čekati možda još 2-3 minuta da se ohladi. Ja čak i nisam, sečem je ovako toplu. Plašila sam se da će se nešto raspasti, međutim sve je u komadu. Fantastično je, toliko su se jaja lepo rasporedila sa sirom i toliko smo dobili finu, ukusnu pitu. Tako se sve lepo zapeklo, toliko je mirisno. Kada pogledate sve ove sastojke, baš dosta deluje nekako na one starinske recepte što su pripremali još naši preci, naše bake i prabake, zbog jednostavnosti sastojaka, a ukus, eto, šta da vam kažem, osim da obavezno isprobate, može biti doručak, može biti samostalni ručak, lepo će vas zasititi, fantastično. Ja sam isekla jedno parče, poslužila i sada ćemo ga zajedno isprobati, da presečemo. Ja nisam mogla da odolim da pojedem ovo prvo parče, tako da ja sam čekala da završim video. A ovdje ću vam sada pokazati koliko se lepo zapravo sir razlije. Još u ovoj kombinaciji sa dimljenim viršlama miris i ukus božanstveno. Evo, pogledajte sir.
a možete samo zamisliti kako je to kada se stopi u ustima. Prosto morate isprobati, mislim da ćete biti oduševljeni jednako kao ja. Možete poslužiti uz ovako neku salatu ili neku drugu po vašem izboru. Nadam se da ste sa mnom uživali u ovom receptu, da ćete ga isprobati. Mnogo bih voljela da čujem vaše utiske, da li ste pripremali nešto slično. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.